Meni je veoma drago što su se večeras sakupili veliki broj naših Piroćanaca u Pazarskoj crkvi, mada znam da se u mnogim mesnim zajednicama obeležava Badnje veče, paljenjem badnjaka i prigodnim svečanostima. Ja kao gradonačelnik Pirota uvek pokušavam da spojim svetovne i crkvene vlasti i u korist Pirota da svi zajedno slavimo. Ove godine sam ja kolačar i to mi je velika čast. Želim da svim Pirotićancima čestitam Badnje veče i naravno nastupajući praznik Božić i sutra i preko sutra je Božić, ova crkva gde je i hramovna slava, crkva Ražestva Hristovog, će slaviti i sutra i preko sutra. Preko sutra će biti vladika. Svima želim miran Božić, uspešnu godinu, svima želim puno zdravlja i pre svega da imaju mir u kući i mir u gradu, onda će sve biti lako. Kada smo svi zajedno i kada želimo svi dobro u gradu, tako će i biti. Čestitam još jednom svim Piroćancima Božić i Badnje veče i srećnu novu godinu.